Koliko ja znam, nažalost, problem traji nešto i duže od mesec dana, ako nema već oko dva meseca, koliko sam ja upoznat, da je došlo do zastaja prilikom isplate određenih prava na koje ostvaruju pravo građani grada Pirota. Mi smo od samog početka, kada smo saznali za ovaj problem, u stalnoj komunikaciji sa direktorkom Centra za socijalni rad i dobijali smo uveravanja sa njene strane, pošto je ona u stalnom kontaktu već sa nadležnim ministarstvima vezano za ovaj nastali problem. Dobili smo uveravanja da je to problem koji će relativno brzo da bude rešen. Nažalost, kao što i vi kažete, kao što i naši građani mogu da vide i da osete, problem nije rešen do dan danas i nama ispred u gradskoj upravi jedino staje nada da će to zaista da bude rešeno u neko dogledno vreme. Inače, gradskim odlukama iz raznih oblasti je precizirano i definisano da određena prava građana, odnosno da se određene isplate za određena prava naših građana trebaju imaju vršiti preko Centra za socijalni rad. U pitanju su prava, koliko ja ovde imam zapisano, koje se odnose na stipendije studentima, na jednokratna davanja studentima, sportske stipendije, vantelesna oplodnja i sredstva za lečenje bolesne dece. Pored ovih prava, koja nisu iz domena socijalne zaštite, naravno tu su i sredstva koja se prebacuju za jednokratne pomoći građanima. Ja koliko znam i koliko sam upoznat, čini mi se da su i ta sredstva u ovom trenutku blokirana. Mi se nadamo da će ovaj problem da bude rešen relativno brzo. Na nekoliko naših sastanaka ovde i kolegijuma u gradskoj upravi razgovarali smo naravno o tom problemu i nastojat ćemo i da kontaktiramo nadležna ministarstva da se na neki način ovaj problem što pre reši. Da budemo precizni, gradska uprava iz budžeta isplaćuje ova davanja, da. Vi ste sredstva uplatili na namenski račun, međutim sredstva su blokirana. Da. Od strane viših instanci, pretpostavljam. Da, lepo ste me podsjetili, znači ono što je bitno da se kaže, mi jesmo unazad sve ovo vreme redovno, svakodnevno prebacivali sredstva prema Centru za socijalni rad, nadajući se da će što pre da se reši taj problem i kaže nam na osnovu uveravanja da od strane nadležnih ministarstava da će to relativno brzo da se reši. Mislim da smo tek pre možda desetak dana, dve nedelje, stopirali dalje isplate dok ne vidimo na koji način će ovaj problem biti rešen. Dakle, velika sredstva unazad mesecima se prebacuju za sva ova navedena prava za koja sam vam rekao prema centru. Nažalost, ja stvarno ne mogu, nisam i sam ne znam tačan razlog zbog koga su kod nadležnih ministarstva ova sredstva blokirana.